Ovo je razgovor sa profesoricama naše škole koje su učestvovale u programu Erasmus+. Sada ćemo malo više čuti o njihovim iskustvima. Profesorica, molim vas, predstavite nas. Gordana Budanović, predajem engleski jezik u gimnaziji. Elvira Đuraković, profesor biologije u gimnaziji. Silvija Molnar i predajem nemački jezik. Za početak da vas pitam zašto gimnazija uopšte odlučila da učestvuje u programu Erasmus+. Pre nekoliko godina čuli smo da postoji ova mogućnost za nastavnike koji predaju i rade u srednjim školama. I kada je došao u našu školu novi kolega koji nam je postao koordinator, onda smo dobili neke informacije ili više informacija od njega o tome. I odlučile smo se da budemo prva ekipa koja će da učestvuje u ovom programu. Pre svega zato što mislimo da je kontinuirano usavršavanje veoma potrebno u našem poslu. I bili smo motivisani da učimo nešto više, da se približimo na ovaj način učenicima i da pratimo savremene metode učenja i predavanja. Pa smo zato i odabrale nešto vezano za IKT, kako kažem. To je to, IKT. A zašto je baš izabran taj kurs za primjenu aplikacije u nastavi? Pa s obzirom da živimo u digitalnom svetu, smatrali smo da je izuzetno bitno da naučimo nešto iz te sfere, da prenesemo ta mnogostečena znanja kolegama i učenicima. Svi smo okruženi digitalnom tehnologijom, ona je sastavni deo života, postoji u školi, u kojoj u većoj meri, u kojoj u manjoj. Smatrali smo da bi bilo vrlo korisno za našu školu da izaberemo kurs koji se pre svega bavi edukativnim aplikacijama u nastavi, tako da osavremenimo nastavu, da je osvežimo, da motivišemo i ostale kolege u kolektivu da pokušaju da primene, da koriste te neke nove metode rada. Na taj način utičemo na motivaciju učenika, na njihovu kreativnost, osamostaljivanje. Na taj način oni mogu da upravljaju procesom učenja, određujući tempo kojim će raditi. S druge strane, ove moderne aplikacije omogućavaju i da se proces učenja nastavi i van učionice, pošto neke aplikacije koje smo tamo naučili da koristimo mogu da funkcionišu i na taj način i na taj način onda proces učenja se nastavlja i postaje celoživotni proces. Da li su regulative za COVID-19 nekako uticale na sprovođenje aktivnosti? Itekako, nažalost. Dakle, mi smo ovaj projekat počele da radimo krajem 2019. i pristupili smo pisanju projekta na početku 2020. Zapravo mislim za zimski raspust da smo radile. I onda smo sve pripremile i odlučile da ćemo ići u avgustu 2020. I onda je došao COVID u martu i onda je sve prekinuto bilo. I ceo taj proces je bio zapravo odložen na neodređeno vreme, pošto nismo znali dok će trajati. I kako su se ove mere ublažavale, tako smo pratile non-stop vesti da vidimo kada ćemo moći da otputujemo, s obzirom da smo odabrali Italiju i Firencu, a tamo su bile dosta dugo na snazi, prilično stroge mere. I onog trenutka kada smo videle da možemo da putujemo, onda smo ovako ubrzali naš proces i odlazak, malo poradile na pripremi, pošto naravno pre odlaska u Italiju smo imali još dosta posla da uradimo u sklopu pripreme i lingvističke, i interkulturalne, i tako da smo 1. maja tek mogli da putujemo ove godine, dakle više od zapravo 2 godine nakon planiranog. To je uticalo zapravo i na promenu našeg kursa, zato što smo, kada je došao COVID, zapravo morali da vrlo brzo naučimo kako se koriste učionice
a prvobitno smo hteli nešto vezano za to da radimo. I onda smo odjednom svi s pomoću tutoriala i pomažući zapravo jedni drugima naučili to da koristimo. I onda smo zato odabrali nešto drugo, što je vrlo slično, ali opet različito, zato što mislimo da zapravo učenici treba da budu oni koji će na neki način isto da određuju tempo učenja i način učenja, pa smo zato odabrali aplikacije. Kako je izgledao vaš put do Firenze i nazad? Bilo je interesantno i zanimljivo. Znači, naravno, prvi deo jeste bio odlazak avionom. S time da smo se mi odlučili za destinaciju iz Budimpešte do Rima, tako da smo letili iz Budimpešte do Rima i onda smo iz Rima do Firenze išli vozom, što je za mene lično bilo onako lepše iskustvo nego odlazak avionom, s obzirom na njihove vozove koji su zaista fantastični i to je bio period od nekih sati po vremena prilike kada smo mogli da uživamo i u krajoliku, odnosno da razgledamo taj deo Italije što se toga tiče, tako da je to taj deo je bio uzbudljiv. Dolazak u Firenzu je bio sasvim dobar i okej. Gazdarica nas je čekala u smeštaju koji smo odabrali, znači za koje smo se odlučili. Veoma ljubazna, prijatna žena koja nam je maksimalno izašla u susret, eto da uspemo da ostvarimo sve ono što smo planirali da radimo tamo i da se ispoštuju i te neke mere kojima smo pričali što se tiče COVID mera koje su još uvek na nekim mestima bile na snazi. Zanimljivo je to što smo mi zaista preduzele sve što treba da se uradi sa te zdravstvene strane pre odlaska, da bismo po dolasku u Firenzu saznali da su od 1. maja mere ukinute. Jedino su ostale na snazi maske u javnom prevozu i u školama. Da, ostale tog dana kada smo mi stigli u suštini tog dana su. Ali smo se i sa tim baš puno je i tu bilo zanimljivih situacija. Koja vakcina je priznata, koja nije, baš je bilo onako napeto, ali eto na kraju mogli smo i bez toga. Što se tiče samog smeštaja, da li ste zadovoljni kako je bio? Jesmo, da, bile smo jako zadovoljne, mislim, same smo izabrali smeštaj, tako da smo znali u šta se upuštamo. Ono što je trebalo nama za tih nedelju dana koliko smo proveli tamo, zaista smo imali obezbeđeno, znači doručak koji nam je spremala gazdarica svako jutro kada smo bili tamo. Ostatak dana svakako nismo bili u svojoj sobi, zato što smo bili prebavljeni na predavanjima, posle toga smo imali taj kulturni deo obilaska Firenze, što organizovano preko škole u kojoj smo slušali predavanja, što lično naše neke afiniteti, šta želimo da vidimo. Tako da smeštaj je bio sasvim okej, zadovoljio se naše potrebe i toplo ga preporučujemo. Bio je pansionskog tipa, tako da je zapravo žena ima mini hotel i onda bavi se izdavanjem soba i zapravo doručak, noćenje sa doručkom, tako da nam je pripremila italijanski doručak svako jutro i to nam je bilo. U povratku smo jeli vozom opet od Firence do Rima i u Rimu smo ustali nekih 2,5 sata da odvojimo na obilazak. Otišli smo do Fontane Trevi, do Španskih stepenica i bukvalno smo trčali nazad na metrovom. I tog dana promenili smo metro, voz, kombi i avion. Dakle, baš bilo više prelazi se. Ne, nije. Bilo je zanimljivo. Bilo je interesantno. Jeste naporno s jedne strane, ali s druge strane se ono što nosi putovanje, u suštini otvara druge vidike, pa onda i nije toliko strašno. Bitno je spomenuti da ste imali priliku da se upoznate i sa nastavnicima iz drugih evropskih zemalja. Kakvi su vam utisci o njima? Da li ste uspeli malo i mimo kursa da se družite? Da. Pa bilo nas je 14 ukupno na tom kursu, dakle to je onako jedna puno grupa baš. Bilo je njih 6 iz Portugalije, 2 zasebne grupe, bilo ih je 2 iz Nemačke, još jedna učesnica iz naše zemlje, iz Bora, jedna je bila sa Tenerifa i jedna sa Kipra, mislim da je to. Prvi dan je onako protekao u ispitavanju terena, u upoznavanju. Naredni dan smo predstavili svoju zemlju, prezentacijama, razgovorom i tako dalje. Jako brzo je grupa kliknula.
svi smo nekako došli tu da naučimo. I mislim da smo stvorili jednu radnu atmosferu, što je na samom kraju kursa i naš predavač podelila sa nama da je bila grupom baš jako zadovoljna jer smo bili vrlo aktivni. Iako smo generacijski baš bili dosta različiti, od mlađih recimo od nas, od 30 do 60. do kolege koji je imao 61 godinu i ipak došao da se obrazuje čak i u tom periodu. I svi ste zajedno uspjeli tako da funkcionišete. Jeste. Sad nije svačije znanje, dakle kurs smo mi na engleskom jeziku slušali, nije svačije znanje bilo kao B2 nivo recimo, ali smo mi uspjeli da komuniciramo i da se dogovaramo, da lepo funkcionišemo i u radu u paru i u radu u grupi. Družili smo se van kursa u 2 navrata. Obilazili smo zajedno grad jednom prilikom, drugom prilikom smo išli zajedno na neku večeru oproštajnu, tako da smo baš onako uspjeli da uspostavimo lep odnos sa grupom. Dinamika je bila zaista dobra i kvalitet druženja. Ono što nas je povezivalo sve zajedno jeste u suštini kurs koji smo izabrali, da koristimo aplikaciju u nastavi, iako smo svi bili različitih profila. Bilo je profesora jezika, bila je učiteljica jedna, bilo je profesora fizičkog, biologije, tako da baš su bili različiti profili profesora. Osim što ste pohađali kurs, imali ste priliku da se upoznate i sa Firenzom, pa sad kako izgledalo to vaše slobodno vrijeme, šta ste to posjetili, vidjeli, doživjeli u Firenci, što ćete uvijek pamtiti? Onako. Svim čulima, tako da to moram da kažem, od italijanskog doručka koji smo dobili, tako smo išli posle na ručak, tamo gde su nam preporučili, jeli uglavnom specialitete koje su nam preporučili. Italijanski zapravo iz te regije, jer naravno svako želi da promoviše svoje specialitete i naravno kultura je ovako veoma važan deo bio našeg boravka tamo, tako da smo svako popodne, zapravo večer pre, smo se dogovarali šta ćemo raditi sutradan. Nas 3 smo veoma lepo funkcionisale tamo, lepo smo se slagale i tamo i onda smo uspeli da se dogovorimo šta ćemo da posetimo i da obiđemo. Malo je tu i vreme igralo ulogu, pa smo gledali vremensku prognozu, ali evo, sad ćemo da kažem, ostali šta smo radili. Mislim, da, domaći zadatak smo obavili pre nego što krenule, da vidimo u suštini šta je ono što Firenca nudi, šta je ono što treba da se vidi, šta je ono što mi želimo da vidimo. Tako da smo pored te zajedničke organizovane ture, kada je profesorica koja radi u toj školi gdje smo mi pohađali kurs, nam je pokazala ono najvažnije znamenitosti Firence sa naravno objašnjenjem šta znači šta, koji je značaj tako za samu Firencu. Ostalo smo same tako birale, tako da smo posjetile galeriju Uffizi, bili smo u botaničkoj bašti Boboli koja je baš onako izuzetno lepa. Mislim, galerija Uffizi, mislim da tu ni ne treba puno da se priča, da to svi znaju koji su bili, znači baš pruža jedan veliki onako kulturni i poseban doživljaj kada se ode, ima puno toga da se vidi. Ja sam bila drugi put sada tamo, ali opet uvijek ima nešto novo što može da se vidi. Tako da smo obišli crkve u samom gradu i Palatu Pitti. Da, Palatu Pitti. I zanimljivo je što su nam opet u okviru kursa, taj posljednji dan našeg boravka u Firenci u subotu, organizovali jednu turu po Toskani. Tako da smo mi tu imali prilike da obiđemo još neka mesta osim Firence, pa smo bili na degustiranju vina, pa smo bili u San Gimignano. Da, mesto koje je poznato po najboljem sladoledu na svetu i bili smo u Sijeni. Eto, ta mesta smo još posjetili kao kulturološki doživljaj i na kraju je bila Pisa. Inače smo i u okviru kursa imali grupni zadatak, zapravo po grupama smo imali da koristimo koristeći jednu aplikaciju da idemo po Firenci, da upoznamo neke znamenitosti. To je bilo pretposlednjeg dana, tako da stvarno ono što nismo uspeli da obiđemo prethodnih dana, ovo je bio onako kao jedan rally kroz
Firencu jer smo bukvalno morali da jurimo od tačke do tačke, ali je bilo veoma lepo i opet smo se na neki drugi način upoznali sa članovima naše grupe, zato što smo stalno menjali sastave grupa. Nismo radili sa istim ljudima i to je bilo ono što je zapravo bilo veoma lepo jer zaista je dinamika grupe bila dobra i svi smo nekako želeli da što više izvučemo, odnosno da dobijemo od tog našeg boravka na Firenci. Dakle, nekako da rezimiramo, opet da dođemo do tog prvog pitanja. Znači, cilj naše škole je bio da se otvori ka tim evropskim trendovima, da se upoznamo sa profesorima iz drugih zemalja, da razmenimo iskustva, primere dobre prakse, da nastavimo stručno usavršavanje nastavnog osoblja, da započnemo jednu praksu tih Erasmus projekata i da se ona nastavi u buduće i te digitalne tehnologije da što više počnemo da primenjujemo u nastavi, jer zaista ako se one koriste na pravi način pružaju neverovatne mogućnosti za učenike. Ja bih želela da se zahvalim između ostalog i našem kolegi, koordinatoru projekta, Alanu Pavlukoviću, koji nam je svojim savjetima i znanjem pomogao i olakšao ovaj put u Firencu i uopšte rad na ovom projektu. Isto tako bih želela da se zahvalim i našim kolegama koje su pokazale veoma veliko interesovanje za radionice koje smo držali i u junu i u avgustu, tako da smo naše znanje mogli da podelimo s njima i da se nadamo da će u što većem broju početi da koriste ono što smo im pokazali i u nastavi.